Ljudi, Cuki ovdje, dobrodošli nazad u još jedan gameplay na kanalu. Nakon jako dugo vremena, ljudi, konačno gameplay. I kao što vidite, nešto totalno neočekivano od mene. Pre svega zato što nikada nismo igrali Counter Strike na kanalu. Ali, verovali vi to ili ne, ja sam zapravo veliki fan Counter Strike-a i puno volim da igram Counter Strike. A ono što ćemo danas raditi je zaista zanimljivo i ja se nadam da će vam se svidjeti ovaj klip. Dakle, kao što možete da vidite, sada kada uđete u glavni meni Counter Strike-a, prvo što vam izađe jeste vest da je izašla nova verzija Dust 2. Sigurno svi znate, pa čak i vi koji ne igrate Counter Strike, da je Dust 2 ili ti Dust 2 najpopularnija mapa ne samo u Counter Strike-u, nego inače u svim multiplayer igricama. Ova legendarna mapa se bukvalno pojavljivala u svakom Counter Strike-u i pre par dana Valve je odlučio da izbaci novu verziju ove mape. Tako da ćemo mi danas u ovom klipu da testiramo tu novu verziju. Međutim, nažalost, s obzirom da je ova mapa još uvijek u beti, mi nećemo moći da igramo sa drugim igračima, iako je meni moj drug rekao da je video ljude kako igraju. Ja nažalost nikako nisam mogao da nađem meč na ovoj mapi, tako da ćemo je testirati sa botovima, pa hajmo odmah da krenemo. Ok, evo nas ljudi, ušli smo i učitali smo mapu, već možete da vidite nazad kako izgleda, zaista ekstra. Dakle, možemo da biramo counter teroriste i teroriste, međutim izabrat ćemo teroriste s obzirom da su oni dobili nove modele u igrici, koje ćemo sada vidjeti, ja se nadam. Ok, dobro, ja sam dobio bombu. I kao što možete da vidite, ovo su novi modeli terorista i novi Dust 2. Ok, ovo izgleda zapravo zaista epic. Da li mogu nešto da uzem? Ne mogu, uzet ću samo tek. Zapravo nije ni bitno, realno. I onako smo ovdje samo da bi eksplorovali mapu i ovo mi se zaista sviđa, ljudi. Kao što vidite, ovdje su dodali neki put, malo mi lagoje. Pretpostavljam da je to zato što je mapa u beti. Da, i da vidimo, krenut ćemo zapravo ka B, pošto me B malo više interesuje. Više volim B kada igram ovdje, to jest na Dust 2, nekako uvijek sam bio bolji na B nego na A. I ovdje su dodali neke stepenice, ovo mi se sviđa, ovo su neki fini detalji. Ovdje imamo neke kockice, da li ovdje nešto možemo da uradimo, ne možemo ništa. I ovdje su, oh shit, neko to spuca, čekajte, bot, ok. Ovdje su sklonili one kutije, dakle dodali su neke kontejnere i bojim se da mi sada nećemo moći odavde, ok, još neko nas puca, fuck. Evo nas nazad u drugoj rundi i ono što mene interesuje jeste da li odavde možemo da se popnemo gore. Da, možemo kao što vidite, ali to je zapravo jako komplikovanije nego ranije što je bilo, znači nije više onako prosto kao nekada. Dakle, to je nova stvar. I ovdje su, da li je u stvari, mislim da je bila ova kutija, nisam siguran. Da, pretpostavljam da je bila. I sada ulazimo u čuveni tunnel, upper tunnel. Da vidimo kako on izgleda, on zapravo jako dobro izgleda. Ovo mi se zaista sviđa. Ovdje imamo neke detalje koji su realno nepotrebni, ali ono izgleda cool. Da vidimo da li može da se puca ovdje. Ne može, naravno. Stvari može, ostaje tragovi. Ok, to je cool. Da, ovo jako dobro izgleda. A da li možemo granatu da bacimo odavde? To me baš interesuje. Ok, izgleda da ne možemo pošto ostaju metkovi. Oh shit, oh shit, oh shit, neko me pucao. Fuck. Ne, ubit ćemo. Ne, beži. Ok, wow. Ovo je ekstra. Da, ovo, B baš super izgleda. Da li ovdje možemo da se oh shit, bot, fuck you. Ne, fuck, ubili su me ponovo. Da, B zapravo jako dobro izgleda, baš me interesuje da li ovdje možemo da se popnemo. Jel, mislim da ne možemo, ali ako možemo, to bi bilo, ja mislim, najjače mjesto u ovoj igrici, pošto bukvalno ono, ok, za sada je čisto. Da vidimo da li ovdje možemo nešto da uradimo. Ne možemo, fuck. Da, pretpostavio sam da ne možemo, ali stvarno bi bilo ekstra da ovdje postoji način da se popnemo, pošto ovo mjesto bi bilo prejako, znači, pa da, pa verovatno zato i ne možemo, zato što ono, bukvalno ne može niko da vas ubije odavde iz ovog ugla, tako da ono, bili biste previše OP. Da vidimo ovdje šta se novo promenilo, osim ovih tekstura, ništa zapravo, ništa specijalno, layout ovog dela je isti, ali tako je dobro urađen, nekako, prosto mi je neverovatno kako lepo izgleda, onako moderno, nekako. Zapravo mi se jako sviđa ova mapa, iako su je mnogi kritikovali kako ima previše detalja i kako ono bukvalno smeta pri igri. Meni tako ne deluje ova mapa, iskreno. Ovo za sada što sam vidio je zaista dobro odrađeno. Pa da ljudi, ovako otprilike izgleda B, a sada kada smo njega vidjeli, mislim da je vreme polako da krenemo ka A. Međutim, nećemo krenuti od ovog dela gdje su counter teroristi, zato što ću poslije da uđem sa njima da probam da vidim kako će se ovo izgledati.
tako da ćemo mi samo spustiti ovdje kroz upper tunnel, idemo u lower tunnel i da vidimo ovdje da li ima nečega. Ima dvojce, dva bota ovdje, trebalo bi da ih se otarasim, da ne bi smetali. Shit, da li je moguće da ga nisam ubio, fuck. Ok, jako dugo nisam igrao counter, ono bukvalno. Ok, gdje si druže, dođe malo. Oh shit, ne, nisam teo ovo da završim. Da, ovaj lower tunnel zapravo super izgleda. Sviđa mi se ovaj znak, ovo je dobra forica što su dodali ovaj znak kao DADB. Kao da niko nije znao, ali u stvari ono, jako je dobro. Da, evo ga isti znak ovdje zapravo, to nisam primetio. Da li imam neki grafit ovdje da lupim? Pa da krenemo polako sada ka midu. Ok, ovdje na midu su otvorili ovaj deo. Ne znam čemu on baš može da služi. Oh shit. Oh shit, fuck. Sam sam sebe flashao. Da, izgleda da ovaj deo ničemu ne služi. Da, pretpostavio sam da kroz njega ne može da se bacaju granate, ali ne, verovatno mogu, nego ja nisam dobro bacio. Ono što sam primetio na ovoj mapi jeste da su dodali mnogo ovih radnjica, kao pogledajte ovo. Znači ovdje imamo nekog mechanic, ovdje imamo, da, ovo je isto mechanic. Tamo negdje sam video zubara, znači ono, bukvalno, what the fuck, ono, Valve, šta ste ovo uradili od Dasta 2, ono, bukvalno napravili neki kao shopping centar, neka ložana. Sad ću da vam pokažem baš, sad ćemo krenuti, kupit ću malo granata da bi mogli to da testiramo. Zato što bi bila forica da vidimo da li to možemo da testiramo, da imamo smoke grenade, da li će da prođe odavde. Ok, hoće. Da, znači ipak odavde mogu granate da prođu, mada ne znam čemu bi to služilo iskreno. Mi ćemo sada da krenemo polako ka long A. Oh shit! Kakav je ovo fight ovdje, kakva je ovo klanica, fuck. Da, nešto se desilo kod long A što mi se zapravo jako ne sviđa, a to je ovaj ovdje deo, to jest long doors, zato što, pogledajte ovo. Kao što možete da vidite, bukvalno su duplirali plafon i sada nažalost više ne mogu da se bace granate ovdje. Mislim mogu, ali je jako komplikovanije, ono bukvalno mora da se uči novi način kako granate da se bacaju odavde, znači to je ono, malo su tu nerfovali teroriste, ali ponovo sa druge strane kao što možete da vidite ovdje su stavili ovaj kao krov, tako da ni counter teroristi neće moći baš da bacaju granate do terorista, onako malo su zakomplikovali stvar ovdje. Sad ćemo to lepo da vidimo u akciji kada dođem, samo da me sponuje. Ok, evo nas ovdje i sve isto kao i uvijek kupujem malo granatica da testiramo. Baš ću sada bacim granatu da vam pokažem kako bi to otprilike sada trebalo da izgleda. Dakle, gledao sam na netu da ljudi u stvari kažu da ova palma ovdje treba da se koristi, da preko nje može da se baci granata kao nešto koja će da odleti tamo do counter terorista, ali meni to deluje nekako nevjerovatno. Tako da, evo odavde ako budemo bacali, vidite kako to izgleda. Znači, bukvalno, fuck, nema šanse ono. Ovaj deo ovdje nisu menjali dole, ali ovaj krov, ne znam koliko im je bilo pametno to što su ga pomerali. Da vidimo, da, ovaj deo ovdje su isto drastično promenili. Tačnije, oni su dirali, ovo je staro onako AVP area, sve bla bla, ali ovdje mi se čini da je bila neka kućica. Ali ovo ovdje su skroz ono promenili, mislim, kao što možete da vidite, malo je prostije nego što je bilo. I zapravo izgleda onako čisto, ali ne znam koliko će ovaj deo sada biti korišćen s obzirom da je ovako prost i ne daje baš puno kavera. Jedna od glavnih stvari koju su promenili, za koju su se ljudi ono bunili i sve, mislim nisu se bunili ljudi nego jednostavno daje veliku prednost counter teroristima, jesu ova kola ovdje. Dakle inače dok se mi šetamo ovdje kao što vidite ovdje imamo nekog novog zubara, imamo apoteku napravljenu, imamo telebutik. Bukvalno what the fuck šta su sve dodali, nego ova kola ovdje, da. Znači ako se sjećate, a sjećate se sigurno u prethodnoj verziji Dust 2, eno ga bot, ova kola su gorela i layout je bio skroz drugačiji. I baš zbog toga ta kola nisu baš imala neku ulogu, ljudi ih nisu koristili. Međutim sada ova kola mogu da se koriste kao jako dobar cover ovdje. Kao što vidite, znači on bukvalno su OP onako, zato što ne može da se puca kroz ova kola za sada. Tako da trebalo bi da plantujem bombu, ok, nema potrebe. I da, jednostavno daju prednost counter teroristima, tako da pretpostavljam da će sada ljudi više da forsiraju short A, na koji ćemo sada da odemo.
ili ti B, pošto Long A je sada malo više zakomplikovan sa svim ovim stvarima koje su izmenili. Definitivno je najviše promjena bilo na Long A-u. Dakle, to stoji. I iskreno, ovaj deo mape gdje su teroristi mi se manje sviđa. Više mi se sviđa ovaj deo gdje su ove naranđaste kule iz gradice kod counter terorista. Nekako mi izgleda bukvalno fotorealistično. Znači onako kao kad bi mi slikao u zgradu i kad bi nekako odvojio od ostatka mape, ja bih rekao ono da si slikao u pravom životu. Bukvalno, znači svaka čast liku koji je rekreirao mapu, zaista odlično izgleda. Kao što vidite na Short A-u, inače koji smo sada prošli, ništa se nije drastično promenilo. Jedino što su dodali ove neke detalje i gluposti i što su dodali dve ove radnje i čuveni easter egg sa kokoškom. Oh shit, već smo pobedili, dobro, to je nice. I da, i neki internet suver koji pretpostavljam da predstavlja neki server. Ali pored toga layout samog ovog dela nije promenjen. Još jedna stvar koju su promenili, koja mi se jako ne sviđa, jeste ovdje na midu, a to je ova kutija. Dakle, kao što se sećate, ranije ste mogli ovom skill shotom, bukvalno skill jumpom, da se popnete na ovu kutiju, znači iz bilo kog ugla, ono, bukvalno, ali sada to je više, sada je to nažalost nemoguće. Dakle, ono što, kako se sada penjete na ovu kutiju, pa verovatno već i sami vidite, jedini način na koji možete da se popnete jeste odavde, to jest sa strane terorista, gdje inače imamo neke nove stepenice kao što vidite, i to radite ovako bukvalno. Dakle, to je jedini način da se popnete na kutiju i odatle da nastavite preko shorta na A. Ne znam koliko je to bila pametna odluka, ali s obzirom da su dodali zaista ono nekih, s obzirom da su kanteri dobili neke prednosti, ono, iskreno i kapiram zašto su ovo uradili. A kada kažem da su kanteri dobili neke prednosti, ne mislim samo na kola, već mislim na ovaj deo ovdje. Pogledajte samo ovo, znači ovo mi nije jasno uopšte zašto postoji sada na Dustu. Mislim, sećam se da je ovo bilo ranije, ali nije bilo ovolika rupčaga ovdje. Bukvalno stvara veliki cover, znači ovo mi se ne sviđa, jer ono, može da posluži teroristima, ali vidim zašto bi ga kanteri koristili. Međutim, jednostavno mislim da je previše OP lokacija i mislim da će neko naći neki način da bukvalno eksploatiše ovo mesto. Dakle, ljudi, to bi otprilike bilo sve od dela koji je vezan za teroriste. Što se tiče kantera, sada ćemo preći na njih, mada nema tu šta puno da se objašnja, a realno ono, mapa izgleda zaista ekstra i kao što vidite ima nekih finih detalja i oštrih tekstura. Pa kao što rekao, hajmo sada da pređemo na kantere da vidimo da li se nešto kod njihovog spona menjalo. I evo nas kod kantera na sponu. Kao što vidite, oni nisu menjali svoje teksture kao teroristi, što je okej, ali mislim da bi bila forica i da bi bilo ravnopravno da i njima ono promene teksture. Jedina nova stvar kod njih na sponu jeste ovaj znak, kao što je to bilo i kod terorista, i ovaj ovdje neki deo u koji naravno ne možemo da uđemo, ali onako izgleda fino što su ga dodali. Odmah kada krenemo ka A, možemo da vidimo ove dobre stare stepenice koje su sada bukvalno svuda raštrkane po mapi. I ovdje imamo neki sef ili neka vrata koja vode negde. Ne znam čemu ovo služi, ali nadam se da će neko u Garry's modu da napravi verziju ove mape gdje će ovdje moći da se uđe, pošto mi jako izgleda zaista cool. Ono što mi se ne sviđa kod kantera sada jeste to što su ove kocke sada malo drugačije raspodeljene i ovaj deo ne može da se eksploatiše onako kao što se nekada moglo. Dakle, evo, puca neki terorista, ovo trebamo sada da ga ubijemo. Dođe vamo, druže. Ok, gotov je. Da, to mi se malo ne sviđa, nekako mislim da je layout drugačiji, ne mogu baš da se setim, ali tako mi deluje. I da li je moguće da nema više metkova? Ok, ostalo mi je još par metkova, ovo bi trebalo pametno da iskoristim. Zapravo nema potrebe. Da vidimo da li ovdje imamo nekog teroristu. O, evo ga. Dođe vamo, druže. Bam, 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 bam. Gotov je, nice. Sad ćemo da mu defuzujemo ovu bombu. I da, kao što vidite, malo ste vidjeli gameplaya i kako će sve to zapravo izgledati u akciji kada ova mapa bude na live serverima. Za sada nije dostupna, inače morate da imate beta verziju Counter Strike da bi mogli da pristupite ovoj verziji Dusta. Ono što sam još želeo da vam pokažem jeste ovaj deo ovdje, koji ovako deluje jako primamljivo, znači ono, prosto
prosto želite ovdje da se popnete, međutim to je nažalost nemoguće. Pokušavao sam na sve moguće načine ovdje da se popnem, ali ne postoji način, tako da nažalost, iako ove stepenice, to jest merdevine izgledaju ovako zaista cool i ovo bi bilo dobro mjesto da se iskoristi, onako realno deluje previše OP i ono kapiram ih zašto nisu ubacili taj deo. I da ljudi, otprilike smo prešli preko cele Dust 2 mape. Ja se nadam da vam se svida ovaj klip i da želite još ovakve klipova na kanalu. Definitivno ću imati na umu Counter Strike u budućnosti i ono, kako se zove, ono, snimat ću ga više. I da, mi se vidimo u sljedećoj epizodi ljudi, a do sljedeće epizode pozdrav!